Država je objavila rat mafiji, pala Veljina vojska straha. Najveća policijska akcija u poslednjih 10 godina. Udar na najopasniju grupu kriminalaca u Srbiji. Ovim naslovima mediji su ispratili vest o hapšenju Veljka Belivuka i još 18 pripadnika njegove organizovane kriminalne grupe. Ko je Velja Nevolja? Kako je tekla akcija policije, tužilaštva za organizovani kriminal i bezbednostno-informativne agencije? Kako su vođe navijača postali vođe podzemlja? Koju strategiju država ima u borbi protiv mafije? O tome ovog jutra razgovaramo sa Markom Nicovićem, advokatom, bivšim načelnikom policije grada Beograda, članom Međunarodne policijske asocijacije za borbu protiv droge, Aleksandar Stevanović iz Instituta za kriminološka i sociološka istraživanja i Mladenom Radulovićem, urednikom portala kurir.rs. Dobar dan i dobrodošli. Hvala što ste na K1 televiziji. Mladene, prvo pitanje za vas. Ko je Velja Nevolja? Za šta se sve tereti njegova kriminalna grupa? Grupa Veljka Belivuka sumnjiči se za nekoliko teških krivičnih dela, za seriju ubistava i ostalih dela koje su teško kažnjena po našem krivičnom zakoniku. Pre svega, on neposredni povod za hapšenje je... Otmice, iznude, ubistva. Otmice, iznude za ubistva, znači za teška krivična dela. Neposredni povod za hapšenje njegove grupe bilo je ubistvo navijača Zvezde Zdravka, da se preziva Radovanovića prošle godine i po operativnim podacima policije grupa Belivuka je od njega pokušala da pre na godinu po dana da iznudi novac. On nije pristao na to i postoje, znači juče su organi saopštili, postoje dokazi da je zbog toga što nije hteo da plaća rekit, da je on prvo kidnapovan, mučen i na kraju surovo ubijen. To je bio neposredni povod. Kako je tekla akcija ili imate... Treba reći da je Belivuk pre 7 dana po povratku iz Crne Gore takođe uhapšen i da je posle saslušanja u svojstvu građanina pušten posle samo 4 sata. Tako da je očigledno i možda se reći da u tom momentu naše bezbednostne službe nisu imale dokaze da zadrže Belivuka. Jednostavno su ga pustile na slobodu. Usledila je akcija intenzivnog praćenja, operativnog rada, danonoćnog praćenja samog Belivuka i njegove grupe. I juče ujutru se krenulo u akciju tokom noći. Objavljeno je da je Belivuk nameravao da spali automobil Smart koji je korišten u nekim krivičnim delima. I tek se tada odmotalo klupko da je pre nekoliko meseci, prilikom nestanka navijača Partizana Gorana Radosavljevića Goksija, ne znam da je Radosavljević ili, uglavnom Goksija, da je nestanak, prilikom je nestanak jednog navijača, da je Belivuka u tom Smartu snimila saobraćajna kamera. I to je jednostavno dokaz koji je mogo da ukaže na trag da u tom automobilu nalaze DNK tragovi samog Belivuka i tog nestalog navijača. Jednostavno, kad bi se taj automobil uzeo, to bi moglo da bude indicija da je taj navijač otet kasnije mučen i ubijen. Tako da, juče je saopšteno da je grupa nameravala da spali sam taj automobil Smart i još nekoliko vozila kako bi uništila sve tragove i sve automobile. Da, to se nije desilo. Taj Smart videli smo na snimcima policije da je čitav. On je zapanjan i sad će da se... Znači, naravno, sad imamo 48 sati. Policija nastoji da prikupi sve dokaze kako bi kasnije tužilac otvorio istragu i kako bi odredio pritvor osumnjičenima. Gospodine Nicoviću, na osnovu vašeg iskustva, koliko možete da pretpostavite da je trajala akcija prikupljanja dokaza i svega što je prethodilo ovoj akciji juče? Mislim da to duže je stvari grupa koja je organizovana i oni čuvaju se jedno drugo, čuvaju u, recimo, u toj zaštiti. S druge strane, oni su imali veze u policiji. I onda su na vreme saznavali šta se priprema. Sad, recimo, su bili iznenađeni što se desilo ovo. A šta je trebalo da se desi da bi bili iznenađeni? Pa mislim da se desila ta promena u policiji. Mislim da je policija suviše bila, da kažemo, recimo, u novi vezi nekoj koja je malo već patološka. Te su imali kriminalci, imali bolju logistiku u policiji nego što je policija imala u podzemlju. Dobro. Da je Belivuk znao da mu se priprema hapša, ne bi došao iz Crne Gore. Logično. Logično, tako je. Da je policija dobro odradila, prosila taj deo posla.
I da li, šta vi mislite, koliko je ta akcija se spremala? Sasvim sigurno određeno vreme, jer ovo je, po svim indicijama, jeste reč o ozbiljnoj grupi, potreban je ozbiljan operativni rad. Ja zaista... Koliko je to bila jaka kriminalna grupa? Pa vidite, treba biti sad tu pošteni, još uvijek mi nemamo ni optužnicu, ni tamo posle pravnosnažnu presudu, znači treba se kretati u tim okvirima. Pa očito da jeste, znači očito da je bila jedna od najjačih. To je ovako, proizlazi iz indicija, navoda i tako dalje. Ono što je meni interesantno, ajde kao nekom ko dolazi iz nauke, nije sam pojedinačni slučaj. Tu su gospodi iz novinarstva, koji se bave tim stvarima, naravno istražni organi, organi formalne socijalne kontrole. Međutim, meni su više interesantni uzroci. Znači, kako do toga dolazi, kako se kriminalne grupe razvijaju, od koga imaju zaštitu, kako dođu do te tačke da zaista postane ozbiljna pretnja, i po ekonomiju, društvu, u celini. Pa i po bezbednost potencijalno, i državnu bezbednost i bezbednost predsednika. Apsolutno, pa mislim svih građana. Meni se sviđa recimo na naslov, ajde to će ljudi koji se bave uporednim pravom znati bolje. U Grčkoj je donet jedan zakon koji se zove ne borba protiv organizovanog kriminala, nego zaštita društva od organizovanog kriminala. Zato što je to poenta. Mladene, koliko... Ajde, kako su fudbalski klubovi postali paravan za prljave poslove vođa navijača? Znamo da već poslednju deceniju i po su navijačke grupe eskalirale u prave vojske kriminalnih organizacija. Otprilike od početka 2000. godina određene strukture, znači državne strukture su, kažemo, preuzele vođenje navijačkih grupa. Reč je o ljudima, o žestokim, o tipovima, o žestokim kriminalnim grupama. Najpre su pre, kažemo, 10-15 godina, dok je taj, da kažemo, ta rekrutacija na tribini postala, bila, znači, u prvobitnoj fazi, to se koristilo za, znači, za sitno dilovanje narkotika, znači, pre svega, znači, ulično dilovanje, kasnije je to preraslo u neku širu priču. Vidimo sad, poslednjih 5-6 godina, da je to ta priča sa tribine eskalirala, da imamo veoma ozbiljne kriminalne grupe i, kao što smo sad vidjeli, čak i pretnje državnom vrhu. Znači, znamo, presetimo se za afere prisluškivanja. Da, iako kažu da nisu povezane. Sada je posredi rat obaveštenim informacijama. Znači, vidimo da je prisluškivan predstavnik, ne bi se čudio da je do tih kriminalaca došla neka informacija kojim bi oni mogli da utiču na određene strukture u državnom vrhu čak. Znači, to je veoma opasna pošast koja se dogodila. Vidimo da postoje veze između visokih funkcionera policije i upravo ove grupe. Tako da... Tako da možda i nisu odvojene. Tako, sledek se zove vrlo opasne, znači sledek je vrlo ozbiljan operativni rad narednih, pre svega narednih 48 časova, jer postavimo da pre samo 7 dana nije bilo dokaza protiv Belivuka. Sad policija mora da tužilaštvu... Jeste, zato što je on bio uhapšen... Tako je, bio uhapšen u Crne Gore i sad, logično, on se ne bi vraćao iz Crne Gore da je informacije da neko ima dokaze protiv njega. Sad... Videli smo juče pretrese na nekoliko lokacija su... Šta je nađeno na Partizanovom stadionu? Na Partizanovom stadionu je nađena određena količina oružja, ali veoma je indikativno i opasno to što je pronađena snajperska puška. Znači, ukoliko je pronađen snajper, to može da ukaže na to da je postojala namera da se ubiju neke ličnosti koje imaju svoju pratnju, koje imaju telohranitelje, koje imaju bezbednostnu pratnju oko sebe. Tako da moguće je da je postojala namera da se ubiju neki ozbiljni igrači, da li sveta kriminala, da li iz nekih drugih političkih struktura. To ne znamo, ali videli smo i snimke, gospodine Nisoviću, ne znam da li ste ih i vi videli, baš je, mislim, na vašem sajtu bilo gde Velja Nevolja i još dva maskirana čoveka plešu i pokazuju oružje i spremaju se, barem kako to izgleda, za neku akciju. To je, mislim, scena sa snimanje jednog filma. A je li to? Da, to je snima, pa juče su neki to komentarisili da je navodno to Veljina grupa, naravno. Pa da, ali je i kontekst u koji je stavljen tako izgledalo. Tako da, ali mislim, u stvarnosti nije to bilo daleko od istine. Znači, fantomke, duge cevi, naravno, sve je to bilo sigurno bez muzike, ali naravno da se tokom tih akcija su korišćena upravo ta oprema, duge cevi i fantomke. Znači, praktično je, kad se tu izostavi ceca, to je upravo ta akcija, da. Htjela sam da vas pitam, vi ste rekli, ja mislim skoro da su te vođe navijača u stvari paravan
za ozbiljan kriminal. Kako, kad se to desilo? Znači, desilo se kad je, recimo, Arkan postavio sistem navijača po vojničkom principu. Znači, hijerarhija. Tu mi je pomogao Stojičić, Stojičić Bađa. Dobro. Kad su počeli se prepliči policijske strukture i strukture sveta podzemlja i sporta, onda se stvorio i na vrstu stvari, kažemo, recimo, organizovane grupe koje imaju uticaj i na društvo, i na policiju, i na javno mnjenje, i na pravosuđe, i na bilo bilo i na medije. Uticaj. S tim što vidite kako, ovo je dobra akcija, ali to je samo početak, da se ne zavaravamo. Oni imaju par hiljada ljudi u sistemu. U sistemu. Otišao je volje u zatvor, ali na njegovom mjestu dolazi drugi. Jer su uspostavljeni kao vojnička piramida, znači mjesto oficira koji onda dolazi pod oficira na njegovom mjestu. I to će biti veliki problem, jer oni već raspolažu velikim novcem. Jer niko njih nije dirao godinama, decenijama, što se tiče, recimo, da kažemo, tog financijskog dela priče. Oni spočeli da ulažu u nekretnine, kupuju preduzeća. Njima je dobro došlo, recimo, sport i fudbal kao fasada, kao varka. S tim što su onda u tome, po mom mišlju, učestvovali svi funkcioneri fudbalskih klubova koji su njima tolerisali sve to. Znači, došlo je dotle da su oni bili u stvari, čito sam izjavio juče jednog, kaže, nismo smeli da diramo to što su ogradili. E, samo što kaže, sad kolega što kaže da nisu, znači da nisu imali snajpersku pušku, znači možda je to snajperska puška ona koja je u Sopotu, ono likvidirana na sahrani. Da. To znači u stvari da vi imate jedan deo sistema kriminalaca koji su u stvari na neki način, znači, toliko jaki. U stvari predstavlja opasnost za bilo koga. E sad, ako imate par hiljada ljudi u sistemu, onda je to veliki problem. Nije to jednostavna stvar priča. Prvo što policija mora među sobom da raščisti. Što je počela da radi. To je tolerisala to, s druge strane, znači policija je počela sad da radi, ona mora se bojiti od svojih kolega. Ako imate, recimo slike, selfija, bukvalno, Rebića, direktora policije Velje Nevolje u loži. To da loš signal za svakog policajca na terenu. S druge strane, imate još jedan deo priča. To znači da imate, recimo, priča se o tome da su sklanjani tragovi, DNK. Da, tako je. Sa lice mesta. Određeni lica da se ne bi određeni kriminalci našli u zatvoru. To znači da u stvari policija bila je... Saučesnik. Saučesnik i plaćena od strane tih struktura koji su u stvari prava kriminalna organizacija. A da li je moguće stati tome na put? I da li je ovo samo početak, kao što kaže gospodin Nicević? Pa, apsolutno bih se složio. Da li je moguće stati na put? Ajde, ja skloni sam tome da kažem da je moguće kontrolisati, znate. Redukovati na neku društveno prihvatljivu meru. Čemu se radi? Tu je jako bitan aspekt. Znači, imati u vidu da organizovani kriminalitet tog tipa i te težine ne može da postoji bez određene vrste sprege saradnje sa državnom strukturom, pojedinim delovima, pojedincima. Znači, radi se o sistemu. Kad god pričate o organizovanom kriminalu... Pa da, jer sad se desilo da nije informacija procurela. To je, ja kažem, to je dobro. Što je dobar znak. Pa da, znači da je akcija sprovedena u skladu sa najboljom policijskom strukom i to je dobro. Međutim, ako ću vam kažem, nije Srbija bezbedna od juče. Znate, organizovani kriminal je sistem koji preživlja, je li tako? Pa ovo i kažu da je najveća akcija u poslednjih 10 godina. I to je dobar signal. Znate, to je dobar signal. Međutim, ja uvek kad pričam o organizovanom kriminalu, ja ga nekako poredim s kancerom, jer to jeste kancer društva. I on je najbolji kad se otkrije rano. Tad se najbolje i prevenira, jel tako? Imate, ovo su ozbiljne akcije, ovo su udarne pesnice, ovo je kampanja. Međutim, ovom, ja kažem, on mora se sprovodi kontinuirano i ovo je dobar podsticaj. Ovo je podsticaj dobar da na krilima ovoga, jer vi nemate samo kriminalne grupe ovako mafijaškog tipa. Nasilničke, tako dalje. Vi imate u biznisu, imate, što sad zove, kako kažu, kriminalitet belog okovratnika. To su ljudi koji su porodični, a svojim aktivnostima čine ozbiljnu štetu društvu. E sad, ovo jeste podsticaj i to je ono što treba da znamo. Ali mora da se ispita, znači, pazite, vi možete imati povezanost sa državom na bilo kom njenom nivou. I to je jako bitno ispitati te veze. Jer bez toga, da li ćete, apsolutno, da li ćete uhapsiti petoro, šestoro, sedamnestoro ljudi, svako treba da bude procesuiran koji je odgovoran, ali ovo je bolest sistema i tako se leči.
Predsjednik je juče na preskonferenciji rekao da ova akcija nema veze sa prisluškivanjem, sa aferom prisluškivanja. Da li možemo da spekulišemo da li ima veze sa istim ljudima sa kojima je povezano prisluškivanje? I tu najviše mislim na državnu sekretarku u ministarstvu Dijenu Hrkalović i njene navodne veze sa Veljom Nevoljom. Kako imate recimo sekretarku koja dođe na lice mesta na uviđaj, ubijenog Saleta Lutovog i bude prisutna na uviđaju i policajci uzdržavaju da rade svoj posao zato što je došao bukvalno njihov šef u senci. To znači stvari da imate sad pitanje u policijskoj piramidi, koji je sve bio njoj podređen, koliko je ona mogla da izda naređenje. Znači, to je sad sistem taj, u stvari, da možda vidite tačno gde su bile... Ali vi znate taj sistem, kome je mogla da bude nadređena? Formalno, a kome neformalno? Neformalno s njima, pretpostavljam. Znači, imate recimo ministra, imate sekretara. Tako je. To znači, u toj liniji komandovanja treba znači dalje ispod njih, ko je bio s njima u toj vezi da je bilo, kako kaže... prisluškivalo je bez naredbe suda. Znači, sad za koga? Može bude i strani faktor. I ko je za nju to radio? I tačno, može bude strani faktor. Onda taj koji je radio ispod nje bio, recimo, uplašen na svoju poziciju, ali možda bio plaćen, možda bio protiv uslugu. To se, znači, prestoji u policiji, znači, jedna vrsta stvari čišćenja. Jer ako imate, recimo, to je jedna vrsta stvari, ali da kažemo, sistem u sistemu. E, ako imate sistem u sistemu, onda vi ne možete ništa pomeriti dalje ako ne iščupate taj sistem koji je bio patološki. I to je ono, mislim, teži posao prestoji sad u policiji da očiste se od tih ljudi koji su bili na vezama. Na vezama. Nego što je, recimo, u onom smislu klasične policijske akcije. A Mladine, koliko vaša saznanja idu ka tome da su ovde isti ljudi? Mislite na državnu sekretarku, znači koje, pa videli smo da je Kurir još nekoliko medija su pa nekoliko dana objavili. Pa vi se bavite već neko vreme. Da je policija došla do prepiske između Dijane Hrkalović i Velje Nevolje. Ti telefoni su na veštačenju, treba da se dokaže da su upravo ti ljudi komunicirali, znači Dijana i vrh Veljenog klana. I tu je objavljeno da je ona u oči jednog ubistva u Beogradu poslala njemu poruku oni ili mi. Tako da to je sad, čim su oni bili u komunikaciji, znači indicija da je postala neka saradnja. Zašto je predsjednik rekao da to nima veze jedno sa drugim? Naravno, sve to treba sad dokazati i istražiti. Znači ne može da ima afera prisluškivanje veze sa kriminalnim klanom. Ne mora da znači da ima. Možda neki deo su zagrebali, ne mora znači da to ima. Međutim, treba reći da, sad bih samo se vratio na to da su pripadnici ove Veljine grupe komunicirali preko aplikacije koja se zove Sky, koja je jedna aplikacija koja košta od 300 do 500 evra mesečno. Znači, uz tu aplikaciju idu posebni mobilni telefoni i oni su bili gotovo sigurni da su zaštićeni, da mogu da komuniciraju bez bojazni da će ih bezbednosne službe provaliti. I policija je, međutim, uspela da dođe do nekih snimaka koje su razmenjivali članova grupe. Kako smo saznali, reč je o strašnim snimcima, da se pojedinim žrtvama su odsečene glave, a nekoliko od njih delovi tela su takođe, znači, potpuno nevjerovatne stvari. Sa kiselinom su stopljeni delovi tela i to sve ćemo povezati sa izjavom predsjednika Vučića koji je rekao, oni su mislili da nema tela, nema ni dela, znači nema ni dokaza. Znamo da i upravo pripadnici grupe su posle tih likvidacija su nastojali da spale tela kako bi uklonili tragove. I kako bi na kraju otežali istragu, svaki trag uništili, što naravno kasnije bili začuvani od dokaza. A koliko je teško doći do dokaza u takvim situacijama? Teško je doći. Recimo, šta je šansa? Policajci koji imaju vedre u podzemlju, a koji su čisti, moralno, oni mogu čak svoje kolege da provale. To je samo stvari, imate dva rata. Policija protiv podzemlja i policija protiv policije. Jer imate recimo godinama jedne ljude koji su radili za interese podzemlja. Podzemlja kad ojača, financijski, statusno,
onda ona može biti iskorišćena bilo koju vrstu akcije protiv države. To znači, ako imate, recimo, moć, financijski status i plus uz podršku nekog stranog faktora, imate što je bilo koju metu u jednoj državi eliminisati. To je pokazano, recimo, italijanski slučaj. Znači, imate, recimo, bila mafija, kada je to Torino bio gazda, konzervno stranje se likvidirali i Falconea, Borsalina, De La Chiesu. Sve je to bilo povezano. Znači, oni su bili ojačali, jer je tada, recimo, da su bili Bettino Craxi, bio pokrovitelj Cosa Nostra, koji je bio potpredsjednik vlade i ministar inostranih poslova. Znači, vi ovdje morate biti vrlo oprezni. I u stvari, na neki način, znači, ovo je dobar, recimo, dobar početak. I to je dobar, recimo, signal strani policijama. Jer i strane policije se državaju, da sarađuju. Ako znaju da postoji u sistemu mnogo rupa. Ako sjećate za Šarića, da. Ako imate, recimo, sada šef kabineta Dačića, ide na sastanak sa drugim čovjekom u Šarićevom klanu, to onda znači, onda ne može onda policije strane da veruju da postoji sistem koji može bezrezervno. No, da. Ja sjećam kad su mi radili nekad u staroj Jugoslaviji te akcije sa DEO, ili BK nemačkim, ili Skotland Yardom, ili italijanskom skvadrom, evo, letećom brigadom, mafijaškom, oni su, znači, dolazili nama na nogi, mi smo hapsili sa njima, jer smo mi odlazili van zime i hapsili smo sa njima. To znači, bilo bezstresno poverenje. E, to je ovo što treba se povrati. A koliko je najava juče predsjednika Vučića da slede nova hapšenja, koja je poruka u tome? Pošto ja s jedne strane razmišljam, ukoliko treba da se neko uhapsi, valjda ne bi trebalo to da se najavljuje, a sa druge strane sam sigurna da je to rekao iz nekog razloga. Dobro, ajde, da budemo u potpunosti otvoreni, borba sa organizovanim kriminalitetom jeste u velikoj meri koincidira i s politikom. Sad, ja ne bih ulazio u razloge i motive, jer prosto ih ne znam, što kaže nisam. Ne, znam, nego ja vas pitam kako on to izgleda. Uvek je to, rekao sam, to je signal, znači to je slanje poruke. Sad, pošto je ovo, jel tako, vruća tema i šalje se poruka svima. Lepo smo čuli zagođe od gospodina Marka. Pa nije, ako pričamo o jednoj kriminalnoj grupi, pa nisu to samo ti uhapšeni. Naravno, to ide... Znate, to je piramida i to je slanje poruke. Slanje poruke da je, ako je već sada ideja da se obračuna s jednom grupom, to je to. Međutim, uvek sam bio, kažem vam, za ona van pravna sredstva, je li tako, za sistem. Znači, to je poverenje, isto malo pre smo čuli, poverenje u institucije. Policajac koji, ja ne znam, na ulici, koji se bavi običnim nasilničkim kriminalitetom, on mora da zna da će u bilo kom slučaju, šta god da uradi, koga god da kontroliša, će biti zaštićen od strane svojih nadređenih. To je suština. Tako je. I s tim bi i privela razgovor kraju. Sigurna sam da ćemo da pričamo još na ovu temu. Hvala vam što ste bili naši gosti danas. Hvala vam.